Добро дошли в мой новый видео. Данас играем в Stumble Guys. Та пишу, держу. Bira se mapa, bira se mapa, koja će baš da bude. I to će... Kanon klon, ajde. Jako sam ja paksas. Ajde, više, lopta sve u istu stranu, ajde, nikad ne ide. Neće. Ajde. Ja imam što da ću skupiti, ja izgubit ću. Ja ću vam sad pokazat moj novi skinu i kakve ja sve skinu imam. Jer hvala. Ja ovdje imam skinove. Ovo su moje skinove. Imamo ovo novo djelovina, jednog sam imao. I danas sam dobio ovu super guju. Nakon jutra, tad sam ga dobio. I dobio sam ga u Epic or Better. Tu sam ga bi dobio ovog super. Supermana. I sad. Fata internet mu je dobro. Pira se mape, ko će baš opet i sama, šta je ovo mnogo čiti. Uđem preko, ja tamo jednom svi počnu nekako, koja se samo u teleportu i tako. Joo, izgubiš. Kad se spriječeš, ono, ko se teleportu i tamo, kada finiš. I opet ću vam izgubiti šta je ovo se vam dešava. Nisam ništa dobar, ajde, morat ću, morat pomoć. Kaj što imamo posle, imat ćemo ništa. Otečka. Jamo opet. Da čeka, nek drugi padaju. Hajde, padajte.
Подождите, подождите. О, я тебя скорчу. Ёшка, обац. Страшно. Сайлену. Вдруг. Pa možda i bude eliminat, neće biti opet race to finish. Ajde, kada ćemo prići? Aj, sama, znam da je teko možda kroz to prići. Sad idemo u finale, koja će se mapa da bude? Ja, Džanguru, Tamara, pomislio, nemoj da budeš. Ema će uspjeti tako. Ja sam onda kao se bi nalepio. To što onda ću ne izvesti. Ja sad ću ova dvojica. Znači nije, ono ne možda inače ništa. Eee, pa prošao sam kao sam to. A mi ćemo se malo uvijek. A to što nećemo da pričemo. I ko će sada pobjedi? Ja li svakati čast. Bira se mapa. I to će biti opet ona što je bilo malo prije. Good. Ajde, malo će biti ovdje. Bit će malo ovdje. Aj, ja sam zanimljiva. Juj, mi će došlo da pobavljamo. I da ne zgodite s kumi ko što kaže. Ajde, pa pobavljamo. Nekakve šanse da. Znači, jedan udar je znači kod pusa. Možda je moguće. Moguće, prošlo sam za njih. Ja mislio tamo ću izgubiti. I ja sam ovaj van. Ostane jedan jedan. Dobro pa! Ja sam mislio nikad u ovom video neće nikad biti animacije. Sada će biti neko race to finish. Ovo bit će moja ideja jedina. Kako se brzo kvazao, ovo je veoma brzo prošlo.
završio se. Gdje je ovdje? Ja nemam što ovdje finalne mape da sam vam dao. Ali, vidite, ja sam ovdje par puta pobedio. Ja imam već 30 kruna. Jaj, mogu sam morat priđe. Če mi vrati, če mi vrati. Čep mani. I ako ljudi ovako za vama ovo dolazi. Pa sam vidio moja škrin, to je našao je tamo, brate. I ovo je moj prvi video, ja sam početnik. I to se tiče ko videa. Ja se nadam da ste vi uživali. I...